Pa tako je, ovo je jedna od investicija koje su trenutno u gradu, da kažem, u toku. Konkretno na ovoj lokaciji, kao što sami ste rekli, vidimo da je, dakle, ova leva strana u potpunosti završena. Trenutno se rade pripremni radovi na desnoj strani trotoara. Dakle, skida se podloga, seku se ova drveća koja projektom treba da se seku, inače kad je to pitanje, odnosno kada je ta tema u pitanju, a vidim da je bilo aktualno i zbog mreže kablova koji se prepričali. To je ovo drvo za vaš. I zbog samih stabala. Znači, mi smo dužni da kao projektanti, da se i takav nametnje treba i u projektnom zadatku, gradska uprava to stoji, da dobijemo mišljenje i saglasnost komisije za seču stabala koja postoji pri gradskoj upravi. Dakle, oni procenjuju koja stabla treba se seku, koja ne. To njihovo mišljenje i taj njihov stav se, dakle, ugrađuje u projektnu dokumentaciju i izvođač je kasnije dužan da se pridržava, dakle, tog mišljenja i tog zvaničnog stava i toga što piše u projektu. Vrednost ovih radova, to smo pominjali više puta, je nekih 5,5 miliona dinara, izvođač je firma Zlatko Jovanović, tako da, kažem, radovi teku za sada bespravno, ja očekujem da u roku koji je zadat budu izvršeni. Ovo je duga ulica, vi fazno radite, prošle godine je rađeno tamo kod banke. Da li ćete ovako da nastavite sve do kraja? Razvojem grada, dakle, između ostalog predviđena je sanacija trotoara, kao što i sami ste rekli, radi se na više lokacija i u glavnoj ulici i na drugim mestima kada su u pitanju trotoari. Sa time će se nastaviti i narednih godina, mi trenutno radimo projektnu dokumentaciju. Sad mislim novu ulicu. Za sada, dakle, nije u planu da se nastavi. U ovoj stazi? Što ne znači da to neće biti slučaj narednih godina, ali kažem, generalno gledano trotoari u gradu Pirotu će se nastaviti da se rekonstruiš i navede. Malo pre sam u ulici, ko se zove? Vojde Stepa. Da, ne, ovo je tamo. Vojde Mišić. Ne, ovo iza nas kod radio, kod Rodu. Ovo je Šantića, naravno, heroje Omanjske brigada, ne znam. Ne be, ovo je što ide na tamo, pored desine, da. Lava Tolstoja. Malo pre sam u ulici Lava Tolstoja snimio stubovi za svetiljke i svetiljke su već postavljene. Pretpostavljeno da je to prva faza, da ćete sad raditi dalje trotoar ili? Trenutno se rekonstruiše javna rasveta, dakle mi kao preduzeće ne vršimo nadzor na tom delu radova, odnosno tim radovima, ali bez obzira na to, dakle, znamo šta je u pitanju, rekonstruiše se javna rasveta, a mi smo prošle godine izradili projekat i za rekonstrukciju trotoara, dakle u ulici Lava Tolstoja, ja očekujem da, naravno, ako ne ove sledeće godine, taj posao bude urađen. Vojvode, stepe se uveliko radi, trotoar, Boga mi napreduje. Tako, ja sam, čini mi se, u sredu da obišao sve radove koji su u toku, tamo je takođe radovi teku vrlo dobro i na, da kažem, i u tom vremenskom intervalu i na kvalitativnom nivou. Počelo je u ponedeljak sa postavljanjem bekatom ploča, mislim da je ova jedna strana već završena, dakle, takođe, kažem, ti problemi teku zaista bez problema i ja zaista očekam da i ti radovi budu na kvalitetnom nivou završeni u roku. Kad su ulice u Pazaru u pitanju, kad o tome govorimo, probijanje Ćirila i Metodija napreduje? Ti radovi su u toku, dakle, to je prva faza probijanja te ulice. Tamo smo naišli neke probleme zbog prirode tla, gde godinama ta površina znamo da nije korišćena, odnosno odlaganje svakojaki otpad i građevinski i komunalni. I tako je, dakle, izvođači su naišli sada na te probleme, tako da je potrebno da se sa iskopom ide dublje i više nego što se u prvi mah pretpostavljalo i mislilo. Tako da, kažem, uz te probleme, naravno, koje rešavamo u hodu zajedno sa investitorom, gradskim upravom, ti radovi teku, kažem, i oni, i očekujem da i ti budu, naravno, završeni kako... Rećemo u Tijebaru, samo da vas pohvalim. Ova bandera se bila, ovaj stup, bio je skrivio i radnici distribucije se to sređuje, pretpostavljeno da je to po vašem zahtevu. Pa naravno, komunikacija sa svim javnim preduzećima i u pitanju posebno, znači, distribucija je potrebna i neophodna, tako da kažem, i na početku radova i tokom samih radova, kada god bude bilo potrebno, mi smo u stalnoj komunikaciji i sve probleme rešavamo u hodu. Ovde su dva stuba i ovo drvo koje se nakrivilo. Kada ste govorili o seči drveta, pretpostavljam da ste mislili na ovo drvo, da će tako, biti posečeno. Tako, dakle, ta dva drveta se seku, mislim da ova lipa ovde ostaje. Ova će da ostane. Da, tako je. Ova lepo izgleda. Kažem još jednom, mi smo tu dužni da poštujemo stav komisije za seču stabala i mi je u potpunosti poštujemo.